Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Danas sa nama je doktorka Jelena Lazić koja radi na Univerzitetskoj dečjoj klinici. Dobar dan, Jelena. Dobar dan. Dobar dan i u moje ime. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što je moja prijateljica danas ovde. I obzirom da smo se dogovorili da neki pravi ljudi budu gosti i nešto što najviše zanima roditelje, Jelena, mnogo mi je drago što si ovde i prepuštam te Tamari. I zadovoljstvo je moje. Nismo rekli da je doktorka Jelena hematoonkolog i danas ćemo se baviti anemijama. Da li možete da nam kažete šta su to anemije? Pa ako pričamo o najčešćoj vrsti anemije, što najčešće pričamo i što najveći broj roditelja zanima, pa ja to možda i ne bih nazvala bolešću. Ja bih to nazvala stanjem koje je najčešće prolazno i relativno lako se koriguje. I to se radi o anemiji koju mi profesionalno zovemo sideropenijskom, odnosno anemiji usled nedostatka gvožđa. I negde oko trećina pacijenata u našim ambulantama jesu upravo deca koji iz tog razloga dolaze. To je jedno od, pored rinitisa, odnosno da kažemo curenja nosa, možda najčešćih stanja u pedijatriji. Deca dolaze u raznim uzrastima, znači od nekog ranog odojačkog perioda pa do pubertetskog uzrasta iz tog razloga. Ali da krenemo možda, ako se slažeš od početka, zato što vrlo često znaš da uvek nam kažu jel možete da bacite pogled na krvnu sliku. Da li bi, evo da krenemo odatle, Jelena, pa šta je krvna slika, šta uopšte predstavlja krvna slika? I kad je pravi trenutak, znači naravno na rođenju, jel tako, ali kada rutinski, koliko često rutinski treba uopšte, da kažem, iz svoje perspektive raditi krvnu sliku? Pa kad si rekla na rođenju, nažalost to se rutinski ne radi. Radi se neke kapilarne analize kao što je bilirubin ili kao što je sugasne analize, eventualno CRP, ali nekako ne postoji običaj da se radi krvna slika na rođenju. Zašto je to problem? Kod većine dece koje su, hvala Bogu, zdrava, nije toliko bitna informacija. Ali kod dece koje možda imaju neki urođeni poremećaj, bilo crvene, bilo drugih krvnih loza, vi nemate u stvari podatak o rođenju. I to je nešto što bi, evo, možda i ovo iskoristili kao apel svim porodilištima u Srbiji. Minimalno invazivna, to je bukvalno par kapilarne krvi dovoljna, vrlo jeftina, brza i vrlo informativna. I bilo bi idealno da svako dete po rođenju ima krvnu sliku. Danas zaista, da ne govorim o bolnicama, čak svaka i seoska ambulanta, ima ono što zovemo automatske brojače, odnosno to su ovi aparati za određivanje svih parametara krvne slike. I oni su zaista nekako uniformni danas gde dobijete ukupni broj ćelija bele loze, pa i leukocitarnu formulu i najmanje 4 do 6, a i ovi savremeniji do 8 indeksa za crvenu lozu i negde otprilike oko 4 indeksa za trombocitnu lozu. I to je nešto što je, ponavljam, brzo, jeftino, lako dostupno i to je ono što mnogo informacija pruža i što zaista za većinu dece bude sasvim dovoljno. Nakon tog perioda po rođenju, idealno bi bilo da se sačeka da prođe taj trimenonski period, kako se po starom zvalo, odnosno postoji moment, dece na rođenju imaju fiziološku policitemiju, kada nivo hemoglobina može da ide do 200 grama na liter i potom u nekom između drugog i trećeg meseca pada na nekih 90 i onda polako raste. Tako da negde od četvrtog meseca kada i kreću neke rutinske vakcinacije, osim hepatita B, kao što znamo, koji BCG, koji ide nešto ranije, tada najčešće u domu zdravlja i provere. Ako ne tada, do šestog meseca, mislim da većina naših pedijatara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti uradi prvu krvnu sliku. Tako je. I ukoliko je ta krvna slika dobra... Tada kreće i sa ishranom. Deca tada uglavnom kreće i sa nemoćnom ishranom. Jeste. I to je neki moment. Meni je strašno žao što se ta institucija savjetovališta izgubila i mislim da je to jako važno. Ljudi, pogotovo ljudi koji prvi put dobiju dete,
izađu iz porodilišta, uvelim taj paketić i odu kući potpuno zbunjeni i sad neko ima žive roditelje, neko nema, neko ima roditelje koji su u stanju da prenesu te neke informacije, opšte nege i ostalog. Tako da danas imamo zaista gomilu sveta koji se informiše takozvani doktor Google ili po raznim neproverenim informacijama. Imamo s druge strane i tu neku modu koja kao i svemu postoji u medicini. I to su mahom militantnije ljudi koji tako neke svoje ideje pokušavaju da proteraju, uključujući i iskreno. Tako da postoji moda nikako ne voda do 6. meseca, što, kako bih rekla, koga god sam pitala, ne može da mi objasni, jer nema objašnjenja, naravno, voda nikad nikom nije škodila. I sada se i taj nemlečna iskreno nešto stalno pomera, što isto ne vidim razloga. Prosto je u redu da se uvode polako, naravno, ne prvo meso i jaja, ali prvo idemo s pirinčanim kašama, pa voćem, povrćem, pa da vrlo brzo dođemo i do žumanca, koje pored svih vrsta, ali podlačim svih vrsta mesa, zaista najbolji izvor gvožđa. Izvor gvožđa, upravo prirodni. I nekako imamo i roditelje koji su i vegani i vegetarijanci, koji pokušavaju u tako ranom uzrastu da decu, da kažem, odgajaju u tom svom režimu. Ja zaista nisam protivna da odrasli ljudi sve biraju, ali da biste vi dete gajali u tom režimu, potrebno je da imate mnogo vremena i prilično novca, jer ono što zamenjuje meso i, da kažem, neke životinjske produkte, jaja, bogate, ribu, su zaista neke vrlo retke, na primjer, vrste japanskih pečuraka, nisu svugde dostupne, naravno nisu jeftine, postoji specifičan način na koji se pripremaju i ostalo, tako da to su deca koje rastu na nekom mlevenom semenju i ostalom, koji zaista nije dobar izvor gvožđa. I tu bih takođe pomenula, mi smo svi odrasli, Mornar Popa i spanać, i ostalo, blitva. Da. Znači, spanać, blitva, aronija, kopriva, naravno da su korisne i zdrave iz tog razloga, ali nisu bogate gvožđem. I to je prosto jedna od velikih zabluda gde se prave ti čajevi od sveg pomenutog, ali to zaista, kažem, možda sigurno koristiti za mnogo što drugo, ali za podizanje nivoa hemoglobina ne. E sad, kad si pomenula upravo i krenuli smo u tom pravcu sad ishrana gvožđe, zašto je uopšte, znači, gvožđe bitno za jedan organizam koji raste? Znači, šta je on i zašto je važno? I apsolutno se slažem sa tobom da mi nismo kao pedijatri propisivači terapije i samo da lečimo. Mi smo tu i da edukujemo naše pacijente, odnosno u ovom slučaju njihove roditelje, i upravo ta savjetovališta da dobiju adekvatan odgovor i pravi odgovor, jer mislim da će njima biti lakše i da neće ostati u nekoj nedoumici, a onda i krenu, jel tako, da lutaju i onda tu bude problem. I eto, zamolila bih te, sad krenuli smo, ajde da krenemo od gvožđa, rekli smo krvnu sliku, zašto je toliko važno i zašto mi negde potenciramo upravo, a početak je ishrana i nakon toga zašto toliko jednom organizmu koji raste je potrebno gvožđe. Ja stalno volim da čačkam naše kolege koji su iz drugih grana, pogotovo adultne medicine, i vrlo su značajni, kao što su recimo kardiolozi ili, ne znam, vaskularni hirurzi. Reku, svi vi možete bez hematologa se slikati, ali da nema krvi koja protiče kroz celo telo, uključujući vaše organe, ništa od toga. Ali šalu na stranu, zašto je u stvari gvožđe bitno? Gvožđe se nalazi, kao što znamo, u crvenim krvnim zrncima, kojih ima najviše od sve tri krvne loze, i oni su u stvari glavni transport kiseonika. Sideropenijska, kao najčešća anemija, nije po definiciji opasno životno ugrožavajuće stanje. Znači, to je nešto što može da se leči mesecima, što direktno ne ugrožava dete u tom momentu. Ali na duže staze ostavlja različite posledice. I to u stvari otvara jednu vrzino kolo, ili što bi Latini rekli circulus vitiosus, jer šta se dešava? Dete koje dugotrajno ima sideropenijsku anemiju gubi apetit zato što su njegova creva hipoksična. Onda taj signal ne stiže do mozga za informaciju gladi i vi onda imate jedan apsurd da onaj koji bi trebao da kvalitetno jede, ne bi li to nadokvadio, nije gladan i neće da jede. Pokazano, i to decenijama unazad, brojne zaista vrlo multicentrične, vrlo ono što bi rekli komprehensivne, sveobuhvatne studije, da deca koje se na vreme ne leče imaju kognitivne zaostatke, znači lošiji uspeh u školi,
i zaista na duže staze to oštećuje, ali bukvalno sve organe i tkiva. Znači, to nije opasna anemija kao što je, na primjer, bilo koja hemolizna, gde neko može da umre u roku od 2 sata, ali na duže staze zaista predstavlja ozbiljan problem. I zato je bitno da se kontroliše i koriguje. E sad tu imamo nekoliko zamki, roditelji se obično vezuju, a i neke naše kolege, za ukupni broj eritrocita, koji nam je najčešće najmanje informativan i bitan, i za gvožđe, nivo gvožđe u organizmu. I deca se anemizuje, jer gvožđe se ne može raditi iz kapilarne krvi. I onda se svaki čas vadi i uopšte, ja bih volela da apelujem na naše kolege, ako neko ima anemiju, da što manje anemizujemo decu, jer svaka epruveta ima od 2 do 5 mililitara, zavisi koliki su vakutajneri, i onda određeni broj analiza se vadi, na primjer, na EDTA, neki na natrijum citratu, što podrazumeva veći broj epruvete, i vi u jednom dijagnostičkom pokušaju izvadite oko 20 mililitara krvi nekom koji je već anemičan. Tako da, krvna slika sa perifernim razmazom koji bi trebao da gleda ili iskusni laborant, kojih mi, hvala Bogu, na klinici imamo, izvanrednih, ili hematonkolog, znači je prilično informativan. Mi zaista za prvi pregled u hematološkoj ambulanti najčešće ne ulazimo u venu detetu, što bi se žargonski reklo, i gledamo da ih poštedimo. Ako se već ulazi u venu, onda se nekako smisaonije analize planiraju i tu se ne radi samo nivo gvožđa, već u odnosu na druge parametre, odnosno indekse crvenih krvnih zrnaca, određujemo koje analize vadimo. Ali za to najčešće nije potrebno prve 3 meseca lečenja. Postoji nešto što se zove dijagnostičko-terapijski pokušaj. Malo gvožđa zaista nikom nije škodilo, to je jedan, ok, ne podnosi se najbolje, to se mora priznati, ali beskrajno siguran preparat. Tako da pokušaj 3 meseca sa kontrolom krvne slike može da obezbedi da detetu uopšte ne morate da vadite vensku krv, što je nešto što mene i sve nas principijalno vrlo raduje. Znači, rekli smo da gvožđe može se nadoknati preparatima gvožđa, pravilnom ishranom. I tu bih isto, sad se izvinjava što prekidam, ali bih napomenula, jer postoji veliko nestrpljenje koje, naravno, mi razumemo, brzo se živi, mnogo brže nego ranije. I onda roditelji kad izgooglaju neke stvari, možemo mi odmah vensko gvožđe s idejom da će to da bude brže, bolje i tako. Nekako je priroda namestila da sve što usta izađe i na druge otvore, odnosno na usta uđe i na druge otvore izađe, je najprirodniji put. I mi zaista favorizujemo peroralnu nadoknadu gvožđa. Jer ta vrsta apsorpcije i ta vrsta nadoknade je ono što obezbeđuje zaista kasnije dug odgovor i najčešće ponovna terapija nije potrebna. Još jednu stvar bih napomenula, anemija se određuje prema nivou hemoglobina. I ne samo prema svim našim hematološkim pedijatrijskim knjigama, već i prema definiciji Svetske zdravstvene organizacije. I naravno ono što je doktorima jasno, a najčešće roditeljima nije, jer oni često samo inicijativno odu u neku privatnu laboratoriju gde izlaze ili boldovane ili na bilo koji način podcrtane vrednosti. Privatne laboratorije naravno rade mnogo više za odrasle nego za decu i te referentne vrednosti sa strane na osnovu kojih je taj rezultat boldovan, podvučen ili već kako god označen da nije u redu se u stvari ne odnosi na dečju populaciju. I mi imamo jasne tabele i koje mi naravno znamo na pamet ili gledamo godinama, ali nije ista vrednost hemoglobina u prvom satu, u 12. satu, u prvom danu života, u 30. danu života, u prvom, odnosno u 3. mesecu i tako redom. I sve te, da kažem, fiziološke varijacije treba imati u vidu kada se tumači da li neko ima anemiju, ne kao što su malo čas spomenuli, ima i trimenonska anemija. I onda sve te vrednosti mi pratimo kroz ceo pedijatrijski udaraz do puberteta, gde se u stvari prvi put i rodno dele, da kažem, jer naravno očekivano devojčice imaju nešto niže vrednosti hemoglobina nego dečaci. Tako da i to treba imati u vidu da ne treba, da kažem, neko ko nije medicinsko lice da tumači vrednosti krvne slike. I a priori reći neko je anemičan, a ne uzeti u obzir ovo što je doktorka Jelena rekla, znači apsolutno uzrast, koje su to vrednosti i malo pre ovo što si jeste, uvek gledaju samo crvena krvna zrnca, je li tako, samo eritrocite, apsolutno to treba uzeti u uzrast. Ali mi govorimo prvenstveno sada
sve vreme i tako smo i počeli o zdravoj deci, jel tako? I generalno, rekla si, najčešće je ta sideropenijska anemija i sve ostalo. Ono što za oralne preparate i što se koristi, apsolutno znamo ih i mislim da je važno da je hematolog, apsolutno, iako, da kažem, i kolege koji dolaze kod nas na specijalizaciju, jel tako, su obučeni za lečenje sideropenijske anemije, ali da je lekar taj koji treba da propiše da li tom detetu je potrebna nadoknada, koliko dugo i koliko ćemo sprovoditi. Tu si rekla ključnu stvar, zato što vi kad uđete danas u apoteku imate gomilu različitih preparata, koje su u stvari takozvana pomoćna medicinska sredstva, nisu lek, imaju vrlo nizak nivo gvožđa ako posmatramo u miligramaži. I sad, to su u stvari dodaci ishrane, ako ih tako možemo reći. I oni mogu, kako bih rekla, možda biti korisnik u zdrave dece ili ako roditelji, ili ako dete iz nekog razloga neku namirnicu ne jede, pa eto da prosto preveniraju. Ali oni ne mogu zaista da služe u terapijske svrhe. Većina tih preparata ima negde od 8 do 15 miligrama gvožđa, dok ozbiljan preparat ima oko 100 ili preko. Znači, to je 10 puta manje i ne može se očekivati da postignu terapijski odgovor. Što se zdrave dece tiče, evo ja mogu da dam najličniji primjer koga se naravno ne sećam, znam iz porodičnih priča, ja sam se nešto ranije rodila, što bi moja mama rekla, uvek se žurila. I negde krajem 7. početkom 8. meseca bila sam sitna, ali donesena bez ikakvih nekih udruženih problema. I moja baka, koja znači moja mama i tata jesu doktori, moja baka je ekonomista, bila znači nikakve veze s medicinom, ali bila skandalizovana s te moje 2 kile još onih, kako izgubi prosečno beba 200 grama kad me videla, kad su me doneli iz porodilišta. I tada je bio zakon da su žene već nakon 2 meseca morale da počnu da rade. Moja mama je naravno automatski izgubila mleko od rastanka sa sobstvenim detetom. I moja baka je kao ekonomista preuzela kontrolu tim i ja sam od svoje 18. godine dobrovoljni davalac krvi, nikad nisam imala anemiju. I hoću reći da jednom pravilnom, iskrenom stvarno sve može da se postigne, čak i kod dece koji su prematurusi, odnosno ranije se rode, jer kod moje bake ona je meni već sa 3 meseca dala sok od mesa. Znači, bukvalno u smislu reči, ona, ja to stalno dajem kao savjet roditeljima, jer eto, iz kuće smo shvatili da dobro ide, znači sečete neku teletinu, stavi se u teglu, bez ičeg, tegla se stavi u šerpu sa vodom i to kuva i to pusti sok tek toliko da bukvalno prekrije dno tegle. I to je prosto koncentrat hemoglobina. I onda to baka lipo izvukla šprice, malo stavila vodice na špric, kaže ti si to vrlo zadovoljno, ne upala gurman od malih nogu i u stvari vi bez ikakvog preparata, bez ičeg, mada u to vreme i nije bilo toliko jasna smernica da ipak prematurusi trebaju da budu na profilaktičkoj terapiji gvožđem, znači bez ikakve profilakse, uz tako reći profilaksu prirodnim preparatom je zaista nikada se mora. Sad postoji razlika između mesa, pa malo da roditeljima objasnimo koje meso je bogato gvožđem, a koje ima manje gvožđe. E, to je odlična stvar, svi su isti. To je velika zabluda kod našeg naroda da ono crveno meso je bogatije. Poljsko meso. Znači, pile, riba, tele, znači nije bitno, veličina životinje i boja mesa imaju jednaku količinu gvožđa. I šta smo viđali, mnogo mi je drago da ste to pomenuli, viđali smo razne stvari koje mogu da budu štetne. S idejom da mi naravno zbog anemije ne savjetujemo da deca piju puno kravlje mleko u tom ranom odojačkom uzrastu, savjetujemo formulu koja je ipak adaptirana jer kravlje mleko je za tele, a ljudsko mleko je za ljudsko mladunče. Ali u tom kontekstu, ako već nažalost ima porodice koje nisu finansijski u situaciji da kupuju formulu, mlečnu formulu, adaptiranu mlečnu formulu, tako da onda savjetujemo da se to mleko razblažuje jer kravlje mleko pravi određene proteinske agregate i doprinosi u stvari anemiji. I onda se nekako to pročulo, ali na pogrešan način. I onda je koza postala ekstremno popularna kao životinja.
Ja inače sve od koze volim, znači daleko od toga da, da sam protiv koze kao izvora prehrane. Volim i sir i mislim razne ovčetine i sve to što može da se pripremi od tih životinja, ali su počeli da daju sirovo kozje mleko. Znači bilo koje nekuvano mleko, molim vas, to nikako, zato što tek tad može da pravi problema sa crevima, a opšte je poznato da je to prvo mesto gde se gubi gvožđe. I druga stvar, umeju da daju sirovu konjetinu. Znači, ja sam isto neko ko voli tartar biftek od bilo koje životinje i riblje i od ovih većih životinja, ali to zaista nije za dečji stomak. I savjetuje se da pre treće godine termički na obrađeno mesto se deci ne daje, ali oni još uvek nemaju dovoljno zreo gastrointestinalni trakt da bi mogli to dobrati. Tako da svaka vrsta mesa, i to ne treba da bude ne znam koja količina, kažu da treba pojesti mesa koliko staje na dlan, zaista ne preko toga. U jednom obroku na dan, znači ne mora čak ni svaki obrok. Žumance je takođe bogato, belance proteinima, ali žumance gvožđe. Obzirom da melance, a to će Kaća bolje znati od mene, ne treba davati do prve godine života ili potencijalni alergen, to nije ista stvar sa žumancem, tako da ja savjetujem da već ako recimo oko četvrtog meseca kreće nemlečna ishrana, znači krećemo pirinčane kaše, pa neku voćku i tu uvijek insistiramo isto da ne bude neka egzotična alergogena voćka, dovoljno je neka banana, jabuka, šta god. Onda kreće neko povrće i to najčešće šargarepa, krompir. I već iza toga da skuvaju jaje, znači tvrdo kuvano jaje, skinu belance i četvrt žumanca lepo umuljaju u tu neku šargarepicu i to je već prirodni izvor gvožđa. I već, to je znači već peti mesec, obzirom da namirnice monovalentno uvodimo, što znači na 7 dana po jednu zbog eventualne alergije, i tu već u 6. mesecu polako uvodimo i meso i ukoliko je prethodno zdravo dete bez anemije, time mu obezbeđujemo i da ne uđe u anemiju. Kada mogu, znači dete koje, mi to kažemo, dobilo dobar miraz. Ako majka nije anemična, najčešće ko jeste anemičan su više rotke, pogotovo ako su mali razmaci između trudnoća, jer prosto bebe malo pojedu mamu i onda jednostavno nemaju dobar prirast u gvožđu i tu savjetujemo profilaksu. Ako ta deca nisu anemiji, najčešće bivaju upravo zbog kravljeg mleka. Ja kažem, mene će neko iz one industrije keksa ubiti negde iza ćoška, jer je stalno pričam da su plazma i kravica naši najveći neprijatelji u kontekstu anemije. Ja pritom obožavam plazmu i takođe volim mleko, ali to je jedna zabluda, jer vi kad kupite roditelji, kad kupe onu kravicu, koja onako slatko izgleda, pa još ima onaj cvetić u ustima, pa na pakovanju piše AD, ne znam, kalcijum. Svi mogući vitamini, minerali. Sve. A onda kupite i plazmu, na kojoj takođe piše isto. I onda još pogotovo sa mlevenom plazmom koju roditelji razrube u mleku, deca super napreduju, jer to su ugljeni hidrati, šećer, naravno čime je keks bogat, masti u mleku i to beba onako okruglo, obraščić i srećna, a hemoglobin 60. Znači, naravno da to može da jede, daleko od toga da ne, ali treba biti umeren. Treba biti umeren i to treba eventualno jedan obrok dnevno da bude, neovisno o žumancu ili mesu. Jer i kombinacija određenih hranjivih materija pomaže ili ometa resorpciju gvožđa. Poznato je takođe da mleko i mlečno malo ometa resorpciju gvožđa, a da isto hleb i hlebno, tipa pirinač, krompir, a da, na primjer, folati i agrumi pospešuju. To je zašto većina ljudi dođe s idejom, kad im prepišete preparat gvožđa, da kupimo i šumeći vitamin C, pa ne, iscedite mu pomorandžu, dajte mu limonadu, dovoljno je. Tako. Znači sve što može bez tih svih dodatnih preparata. Zato što se malo smo prešli u drugu krajnost, upravo to što kažeš, stalno neki preparati i ovo je odlično i iskreno se zahvaljujem. Jelena je još jedno ponovila kao i naši drugi gosti, gastrointestinalni, znači ne mango, papaja, znači za početak, nego banana, jabuka, nešto čiji je gastrointestinalni, znači mi smo rođeni ovde, nemamo ništa protiv toga, apsolutno, ali to. I ono što se vrlo često sreće, upravo sad si rekla, negde zaborave da se doze
da se izrazi medicinski, mleka i mlečnih proizvoda sabiraju tokom celog dana. Pa kaže, pa ne, ali samo je bila plazmica i mleko. Ali da bi se uspava, onda još jedna flašica mleka, jel tako? Pa smo u toku dana i to je to. I u toku spavanja. Da, i super što si to pomenula, zato što je, postoji jasno propisana stvar kao prevencija anemije, to je do kraja prve godine života maksimalno liter i nakon toga pola litre dnevno i kako bih rekla, to je to. Da. I ja sam htjela samo da još jedan deo, pomenula si sad višerotke, apsolutno, i naravno... Sve manje, nažalost, ali... Nažalost, da. Ali ono što sam htjela, mislim, i sad se savjetuje i prenatalno, ne samo kada već imam mamu koja je trudna, jel tako, spomenula si folate, koji su vrlo važni zbog, jel tako? Neuralna znači, tuba. Tako je, apsolutno, mislim, je to važno. Znači, ono što će dete, Jelena već rekla, dobiti u miraz, zavisi i od ishrane majke. Tokom trudnoće. Znači, da se pripremi pre toga, tokom trudnoće, šta će biti, jer to je ono što će ona dati. Pritom je jedna umerena i normalna ishrana. Naravno. Znači, mama ne mora, Bog zna čega, da se odriče, niti treba da jede za dvoje, a niti treba ni da gladuje, jer sad vidimo trend mama koje žele da izgledaju kao manekenke i onda, što daleko od toga treba, da treba da se, da imaju veliki prirast u telesnoj težini, ali isto tako nije ideja da gladuju. Ideja je da uzimaju namirnice koje zaista, ovo što je Kaća lepo rekla, obezbeđuju sve nutritijente pravilno. Znači da šetaju, da budu fizički aktivne koliko nemaju, naravno. A kad im ti kao hematolog, ako već imamo bebu, imamo prematurus ili imamo podatak, svakako vidimo otpusne liste, nastaviš i koliko dugo mami i savjetuješ, svakako, jer za nas je prvenstveno pacijent beba u ovom trenutku, da nastavi nadoknadu gvožđa, da li im nastavljaš folate, folne kiseline, to je bitno da se kaže, jer onda negde uvek... U momentu kad se da, beba već rodi, tu nekako, sad mama naravno preko mleka može da prenese, ali tu već se skoncentrišemo na bebu, tako da ti dalje savjeti su više, da kažemo, strane ginekologa i u tom momentu, ukoliko jeste, pogotovo izraziti prematurus, mi savjetujemo profilaksu gvožđem i ona se daje i uvek dajemo preparate koji su ferosulfati, znači u jasnoj dozi od 1 do 3 mg po kilogramu u jednoj dnevnoj dozi i to savjetujemo pre obroka na našte, što bi rekli, na prazan želudac. I kad je mala beba, onda naravno kraći period, 15 do 20 minuta nakon toga obrok, kad su veća deca pola sata. I to je ono što bi trebalo da im obezbedi adekvatnu nadoknadu, kako bih rekli, da prevenira nastanak anemije. Naravno, kontroliše se krvna slika, ne treba svaki čas. Nekako, ono što očekujete, ukoliko neko, ako dajete profilaktički, to zaista ne morate kontrolisati, tipa na 3 mjeseca tek. Kada dajete u terapijske svrhe, gdje je doza od 3 do 6 mg, odnosno 4 do 6 mg po kilogramu telesne mase, isto u jednoj dnevnoj dozi, također naglašavamo neovisno od obroka, odnosno pre obroka, najpoželjnije. Ukoliko neko ima izrazitu anemiju, onda možete provjeriti za 7 do 10 dana kada očekujete negde do 10% povećanje nivoa hemoglobina. Ukoliko to vidite i ukoliko ste sigurni da nema gubitke i ukoliko imate dilemu, naravno imate češće kontrole. Ali ukoliko jasno nema najčešće gastrointestinalne gubitke ili neku sumnju na neku bubrežnu bolest koja je najčešći drugi uzrok pored gastrointestinalnog trakta, ili nedovoljne produkcije ili gubitaka, uslovno rečeno gubitaka, onda možete jednomesečno provjeravati i zaista nema razloga pre toga. 3 mjeseca je prosek neke terapije, postoje deca koji godinu dana primaju gvožđe. Mi zaista vrlo retko dajemo venski, odnosno parenteralni putem preparate gvožđa kada neko zaista ne postigne odgovor ili kada imamo nešto što se zove IRIDA, anglosaksonska je skraćenica od idiopatic refractory iron deficient anemija, znači od idiopatske refraktorne anemije usled nedostatka gvožđa. Znači one anemije koje se ponavlja u momentu kada vi prekinete terapiju gvožđa. Danas sam baš imala u svojoj ambulanti dete koji ima erozivni ezofagitis, znači neprekidan gubitak. Imamo inflamaciju
Znači, svaka ozbiljna infekcija, bakterije mnogo vole šećer i gvožđe. Tu se troši. I to nije moment kada se procenjuje. To takođe vidimo da dete ima, evo, to Kaća odlično zna, ozbiljnu pneumoniju ili nefrolozi, ozbiljnu urinarnu infekciju. I tada se naravno u kontekstu, u potpuno iz drugih razloga, radi krvna slika, da se gleda više bela loza, odgovor na infekciju, odgovor na terapiju i tako. Odnosno stanje infekcije i odgovor na terapiju. I onda se vide niži hemoglobin i neko se zatrči. Znači, u infekciji se ne procenjuje ništa od toga. Naravno, sačeka se najmanje 7 do 10 dana da se dete oporavi od infekcije i ukoliko ima i dalje snižene parametre, naravno, može da započne terapiju gvožđa. Malo pre ste pomenuli da kod dece koji imaju nedostatak gvožđa gube apetit. Da li postoje još neki simptomi i znaci koji roditeljima mogu ukazivati na nedostatak gvožđa? Kako da ne, različiti. Znači, mogu da budu minorni, tako reći neprimetni. I najčešće što roditelji prijavljuju jeste bleda boja kože i podočnjaci, kao crni koletovi. To je u stvari nešto što je konstitutivno. Mislim, ja sam bledog tena, imam 130-140 nivo hemoglobina. Znači, ono što treba gledati jesu sluzokože. Znači, koja je boja usana ili sluzokože usne duplje, gledate nokatnu ploču. Ona često ne bude onako rozikasta, nego bleda. Ta deca mogu da imaju alopeciju, znači razređeniju kosu ili pečatasto gubljenje kose i loš kvalitet noktiju. Najčešće nemaju, ja to kada učim studente, uvek kažem velika razlika u hemolitičkoj, i, znači koja je dekompenzovana, i anemija usled nedostatka gvožđa koja je kompenzovana. Ona je sporog nastanka i organizam ima vremena da sve svoje kompenzatorne mehanizme angažuje i da u tom kontekstu vi nemate tu dramatičnu prezentaciju. Ali ta deca mogu brže da se zamaraju i to je mnogo češće u pubertetu nego u ranom uzrastu. Ja sam videla dete, najniži hemoglobin koji sam videla u mom životu je bio 16 i to dete je trčkalo. Znači, to je dete iz socijalno, da kažem, i ekonomsko nepovoljne sredine i ono se mukice adaptiralo potpuno na to što nema mesa, ne može da jede meso i to je njegovo normalno stanje i sreća je doveden tako, pa kroz vreme bi je naravno imao brojne probleme, ali on sa tih tvoje dve godinice trčka kroz hodnik, znači bez problema. S druge strane, imate hemolitičku anemiju gde neko može da umre kad je nivo hemoglobina 70 ili to nastalo u poslednja dva sata, a ne kroz vreme, kroz mesece, kod nekih i kroz godine. Meni je nekako jako bitno i mrzela sam to na fakultetu i uvek su me, da se žargonski izrazim, smarali profesori kad kažu dobra anamneza je pola dijagnoze, e sad u ovim godinama shvatam koliko su bili u pravu i zaista aplaudiram na tom delu. Kada vi lepo sednete u miru s roditeljima koji najčešće dođu vrlo zabrinuti, prvo njih smirite i vrlo lepo poređate podatke i onda shvatite šta se tu dešava, kako ga hrane, kako je dnevno aktivan. I kada tu sagledate situaciju, ako ste sigurni da ne postoji, odnosno pretpostavljate, ne možete biti sigurni naravno dok ne ispitate, da ne postoji neka sekundarna, odnosno osnovna bolest, da je anemija sekundarna, kao što ja kažem najčešće gastrointestinalni ili bubrežni trakt, onda lepo na tenane pristupate nadoknadi. Najčešće dovoljna samo kapilarna krv, odnosno krvna slika, sa perifernim razmazom i mi uvek uradimo i broj retikolocita, to su mlade ćelije crvene loze, da budemo sigurni da nam se ne potkrade neka anemija i roditeljima kažemo da budu strpljivi. Znači, osnovna stvar da ćemo se družiti kroz nekoliko meseci, da ne očekuju da će sve to može brzo i naglo i da želimo da popunimo, ne samo da izlečimo trenutno pa da kad dobiju upravo, kad dobiju krvnu sliku da vide dobar nivo hemoglobina, nego želimo da popunimo depoje i da ono nadalje kroz život lepo ide. Što se simptoma tiče, mnogo su češće kod adolescenata, naravno više ženskih nego muških, tada imamo vrtoglavice, pa taj nedostatak vazduha, ali to je sve, da kažem, malo u skladu s pubertetom, pa je sve malo i prenaglašeno. Ali manja deca najčešće prolaze asimptomatski. I neki iskusni pedijatar, pošto oni nemaju, za razliku opet od hemolize, da imate tahipneu, hipotenziju, ova deca imaju uredan nivo arterijskog pritiska, odnosno parametre,
najčešće i nisu tahikardična, eventualno može da se čuje vrlo blag sistolni šum, negde 2/6 i to stvarno većina naših pedijatara vrlo lepo pregleda decu i to može da čuje i on se naravno sa korekcijom anemije izgubi. Htela sam da vas pitam, deca koja su recimo u nekom periodu, u odojačkom periodu imala anemiju, izlečena su, dopunjeni su depoji gvožđa, da li je moguće da im se ta anemija vrati ponovo kroz... Kako da ne, ako pravilno ishranu ne održavaju, uvek je moguće. Znači, ključ je ishrana u svemu. Naravno. Ja nemam, kažem, stvarno ništa protiv i među mojim članovima i porodice i društva ima ljudi koji su i vegetarijanci. Ali to su ljudi koji nisu, kako bih rekla, militantni danas postoje, da ljudi koji tako striktno, znači koji jedu nešto što je bogato gvožđem, znači ne jedu meso, ali jedu ribu ili jedu jaja, znači sad ne mora sve, ali dovoljno je da postoji nešto, namirnica nekog životinjskog porekla i ja sam tad prilično relaksirana. Ukoliko je neko striktno vegan i jede samo, odnosno ne jede ništa životinjskog porekla, to su ljudi koji zaista, pa i deca, zahtevaju češće kontrole upravo zbog vrste ishrane i eventualne natokne. Već si dva puta apostrofirala, pošto danas pričamo najviše o sideropenijskoj anemiji, ali dva puta si apostrofirala da jedan od uzroka da apsolutno mora da se isključi s jedne strane nefrološki ili gastroenterološki. Kada te najviše konsultuju i kada te najviše zovemo što se tiče hroničnih pacijenata i gde je apsolutno tvoja pomoć neophodna, znači za hronične pacijente koji su apsolutno imaju znake anemije? Pa, kod bubrežnih bolesnika to su najčešće deca koji su u terminalnoj bubrežnoj slabosti i koji su već na dijalizi. To naši nefrolozi izvanredno koriguju i vrlo nas retko zaista zovu, zato što su deca već na suplementaciji i gvožđem i folatima uz primjenu najčešće subkutano rekombinantnog ili starog, odnosno konvencionalnog ili rekombinantnog eritropoetina, ili u stvari se eritropoetin zbog nedovoljnog rada bubrega ili uopšte nerada bubrega, da kažemo, odnosno ne proizvodi. I jedino ukoliko ta deca imaju zaista anemiju koja je refraktirana na sve to dato, tad nas pozovu. Što se gastrointestinalnih bolesti tiče, pa razne su. To je nekako širi spektar, jer ovde većina drugih bubrežnih bolesti ne afektira u stvari produkciju i eritropoetina i samog nivoa hemoglobina. Kod gastrointestinalnih bolesti imamo naravno prolazne kao što su gastroenteritisi kao najčešći, pa koji mogu da budu i hemoragijski proktitisi i takve neke stvari gde su prolazni gubici i to se vrlo brzo nadoknadi. Onda kad nazovu jeste, a to su vrlo nezgodna grupa pacijenata kod onog što sad svi popularno zovemo IBD, odnosno inflamatorne bolesti creva, zato što oni pored gvožđa imaju deficit i drugih nutrijenata i to je stvarno vrlo nezgodna situacija. Danas imamo, to je jedan od retkih preparata koji se pokazao vrlo korisnim, koji znači nije zvaničan lek kao što su pomenuti preparati gvožđa koji su registrovani za lečenje anemije, to je stvari sukrozomalno gvožđe. Znači gde jeste mala količina gvožđa, ali se rastvara na nivou creva, znači ne na nivou želuca i tu je direktna apsorpcija. Tako da kod tih pacijenata je to je jedan preparat koji se pokazuje i u velikim studijama i inostranim studijama baš povoljan upravo za decu sa IBD-em. Također, deca koji imaju bilo koje itise, odnosno zapaljenja, gastritis, ezofagitis i ostalo, naravno, kao što sam malo čas rekla, svaka inflamacija pogoduje anemiji, plus tu imamo ili okom vidljiv ili nevidljiv gubitak, odnosno krvarenje. I oni, naravno, ako urade stolicu na kultno krvarenje, dokažu, ukoliko urade bilo koji malo invazivniji pregled kao što je gastro ili kolonoskopija. I onda više dogovaramo, kako bih rekla, gastroenterolozi naravno sami uključe terapiju gvožđem, ali ukoliko dete to ne toleriše najbolje, onda više dogovaramo u kontekstu promene preparata i više se savjetuju u kontekstu toga šta će deci koje već imaju gastrointestinalne tegobe prijati
I tu bude negde naša korist, ajde da kažem, korist od naše konsultacije. Zato što mene stalno i vrlo često pitaju i vrlo su nepoverljivi kad govorimo o multiploj alergiji na hranu. I evo sad smo toliko puta si i ti danas rekla, znači žumance, sve ove ostale, i uvek pitaju pa šta ćemo sa krvnom slikom, pa da li je to dovoljno, pa kakav je nutritivni status. Ali za svo moje iskustvo bavljenja, znači jednim delom, da kažem, svog subspecijalističkog rada, apsolutno niko nije ispunjavao kriterijume da mi, znači uz adekvatnu ishranu onoga što mogu da jedu i što nije... Što se pogrešno zovu dijeta, kao da su gladni. Da, kao da su gladni. Znači, mi kad napišemo stroga eliminaciona dijeta, te namirnice, ali oni nisu gladni, apsolutno, nisu zahtevali, znači, taj procenat, mislim, da je ispod 1%, da apsolutno su bile potrebne terapijske. Prvo, alergija na hranu je prolaznog karaktera. Isto imam problem, ovo što Jelena kaže i što je sad spomenula za kozije mleko, da negde, ako ima alergiju na proteine kravljeg mleka, mi dajemo kozije mleko, da, i onda. Ali po sastavu ono je potpuno isto, a sa druge strane, tu onda im napravi problem. Mislim, prvo dobiju neku od alergijskih reakcija, hvala Bogu da im se toliko ne dopada to kozije mleko, pa nisu tako, tako je, ali sa druge strane onda tu im poremeti drugi problem. Dobro. I brže mi prođe, naravno, negde alergija na žumance i vrlo brzo ga vratim i apsolutno, znači nisam tu morala da dodajem, ali osnov je poverenje. Tako je, jede meso i sva ostala mesa jedi, to je potpuno u redu. Ali osnov opet je razgovor i poverenje između znači nas i roditelja. Meni je, moram priznati, užasno žao dece i roditelji, naravno, iz najbolje namere nekad sopstvenu decu malo ju maltretiraju. To nije popularno reći, ali je tako. Jer sve to što roditelji smisle da je zdravo, najčešće nema super ukus. Obožavaju da daju surutku, koja, ko što znamo, nema baš najlepši ukus. Takođe, taj sirup od aronije je gorak. Evo, ja sam jednom probala, pošto je toliko dece kukalo, da sam ja na kraju morala da probam, ljudi, i to je gorko. Znači, onda u stvari se deci stvara otpor prema određenoj vrsti hrane i onda ulaze u nov problem. Znači, ne treba deca da jedu bljutavo. Svi znamo da ne treba, puno se začinjava, pogotovo se soli, ne znam, kod manje dece i tako. Ali jedan ukusan obrok gde će on voliti kombinaciju tih namirnica i ostalo, znači bez tih nekih dodataka, i ako nešto ne voli, ne treba ga terati od toga, jer posle se nađe u problemu da neće da jede i ono što treba da jede. Što treba da jede. I koji je vaš savet roditeljima? Vezano za ishranu? Vezano i za ishranu i za anemiju. Pa, anemija se zaista najbolje prevenira zdravom mamom i tatom, koji naravno svojim genetičkim sastavom doprinosi. Na našim područjima zaista je mnogo manji broj odraslih muškaraca sa anemijom, jer nekako mi smo mesno područje. I ono što je Kaća malo čas spomenula, sad bih se nadovezala sa malom zadrškom, vezano za mango, papaju i ostalo, ljudi zaboravljaju, nekako je genetika, kako bih rekla, postala vrlo dostupna. Sada se maltene sekvencioniranje celog genoma može raditi na svakom ćošku. I onda nekako ljudi idu, daju neke analize bez ikakvog smisla i tako tu pokušavaju, prave sami neku korelaciju. Zaboravljajući na naše antropološke karakteristike. Znači, ako je naš neki predak, i to ne nekad, ne govorimo o homo erectusu ili ne znam, ono, govorimo o našim dedama ili pradedama i prabakama, ako su oni jeli sir iz mešine i suvo meso, znači i mi sada pravimo neke nagle rezove u ishrani, neće se svaki genetički sistem dobro adaptirati na to. Znači, mi moramo shvatiti šta nam je dato, znači šta je zapisano u našem genomu kao informacija koju mi hranu najbolje obrađujemo. Ja recimo, ja sam veliki gurman i svašta volim da jedem i volim i tajlandsku ishranu i mediteransku ishranu i svašta sam probala gde god sam putovala.
Ali nekako ona dnevna, bazična, ishrana je zaista bazirana na način kao što su jeli moji roditelji, moja baka i deka, jer vi ipak šta god probate, šta god volite ili novo uvedete, ja volim isto to egzotično voće, mislim, stvarno recimo mango obožava, ali moj ishrana ima i šljiva i mislim svega onog što jeste sa našeg područja. Znači, prosto ne treba praviti nagle rezove. Mama treba da razmišlja o tome da će beba biti zdrava ukoliko je ona zdrava i ukoliko se, znači, najnormalnije hrani svim namirnicama u onoj nekada zvanoj, danas je i to ukinuto, piramidi ishrane, znači gde će imati i, naravno, ugljene hidrate kao neki energetski doping, znači proteine, masti, sve ono, redom masti, mislim, mozak bez masti ne može, ne možemo svi biti posni, nije dobro. I u onom momentu kad se beba rodi, to je jedan nov član porodice kome se, jel, najveći broj roditelja strašno raduje i koga treba posmatrati u tom kontekstu, naravno, kao ipak mlado biće, ali kao biće koje uskoro postaje čovek. Već sa godinu dana, znači, priroda je namestila da polako već od 6. meseca kreću zubi. I sa godinu dana već dete praktično, ako nema nikakve alergije, ako nema nikakav gastrointestinalni problem, ono već praktično ili neki drugi zdravstveni problem, praktično jede isto što i ukućeni. To je samo sitnije seckano, ali već dotle, više nema da se melje, naravno. I od prve godine života vi imate šrinkovanu jedinku u kući, vi ne pravite 15 obroka, znači on jede sa vama. I ono što, ja sam svoje roditelje strašno zavitlavala kad sam učila za specijalistički ispit, u našem, da kažem, bukvaru, pedijatrijskom, to je zaista odlična američka knjiga od nekolicine hiljade strana, koja se zove po autoru Nelson i ima svoje već, ne znam koje, 20. kusur izdanje. I pored svih mogućih bolesti i svega ostalog, postoji divna poglavlja o fiziologiji, odnosno o zdravom razvoju. I ono što bih posebno podvukla, jer ja prvo nisam tako vaspitana, znači u mojoj kući da se igra s hranom, pa to nije fino vaspitano dete. Znači, zna se kad je obre, kako se sedne, kako se lijepo seče, kako se sve to jede. Dok naprotiv u Nelsonu priča da se deci, ja hvala Bogu sam bila gurman od rođenja, pa mi to nije predstavilo problem. Ali ima dece koje nisu, različiti smo. I način da im se nogadi hrane jeste da se pusti da se igraju. Pa, na primjer, grašak neka on zgnječi, pa nego i baci. Mislim, naravno, sad će gomila mama da padne u nesvesno to što pričam, ali kad ga pustite malo tu izmrlje oko sebe, ok, to se lako opere, distražuje, tako mu i ti oblici i agregatna stanja u kojem je neka hrana budu bliži. Zašto deca, mnogi roditelji kažu ne voli meso? Ma nije da ne voli, mrzi ga da žvać. On uzme hleb, voli sredinu, jer to brzo može da poče, pa to ga lepo upravo. To ga zasiti i on je srećen, pogotovo što ti ima ugljenih hidrata, to mu je ono boost energetski, a meso koje je vlaknasto, najčešće treba se žvaći. Ali i to može dete da se, mislim, kad se fino pripremi, kad nije naravno žilav i ostalo, pa oni naprave igru, kao ajmo da ga učite, ga broji koliko puta žvaćeš ili pravi neke face roditelji. Mislim, razno se može natirati jer on u tom momentu najčešće baš ne zna da voli ili ne voli. I ako dobije podršku u tome, evo da su roditelji ugasili. Da. Hvala ti što si danas bila ovde sa nama. Pitanja mislim da će biti brojna, tako da odgovarat ćeš, a otvorila si Pandorinu kutiju, tako da krenuli smo od sideropenijske anemije, a Jelena, nastavljamo dalje. Hvala ja što ste nadam, mi pozvali. Hvala tebi što si ovde s nama. I nadam se da naš peti podcast će vas zainteresovati, kao i ovi svi prethodni. A sada dajem reč našem glavnom autoru i voditelju, doktorki Tamari. Hvala vam puno što ste bile obe. Htjela bih da vam se zahvalim što gledate i pratite naš podcast. Linkovi će se nalaziti u opisu profila videa na svim društvenim mrežama. Htjela bih da se zahvalim našim sponzorima, nameštaju Numanović, Medisuk i AV Team produkciji, kao i Community Mediji koja je producirala ovaj podcast. Hvala puno na pažnji i gledamo se. Doviđenja!